Gde ste ljudi? Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja sa drugom. Ovako, danas moj drug, ja smo trebali snimimo Minecraft preživljavanje, ali nažalost to nije mogao, tako da ću ja da snimim nešto drugo. A to je jedan mali giveaway. I kao što vidite vozim konja od mog druga, a on to nikad neće saznati. Ajoj. Znači sada sam, da pokažem, napravio sam jedan troll. Znači, ispod ovih podsjetnih ploča ili dugmeta je TNT. A on kad uđe, bit će mu uključen game mode 2 i neće imati admin. Znači morat će da dođe do onde. Inače ubacio sam ovdje nešto što će da eksplodira. Da tu morat će to da izbaci. Ako želi da uspije. Tako da sad da pređemo na video. Vi kao što vidite imam jednu knjigu u rukama. Ja sam je slučajno našao tamo na podu i sad ćemo da je pročitam. Šta piše? Giveaway. Šta piše? Da biste učestvovali u giveawayu morate uraditi sljedeće. Sub se na kanal, like barem 5 videa, share ovaj video, komentarčite video s brojem od 1 do 10 i pobjednik se bira preko random.org. Da razmislim. Čekaj, skinem kako da bolje razmišljam. Šta ti kažeš? Sad ćemo sa njim da vidimo. Hoćemo li da imamo giveaway? Hoćemo li? Hoćemo. Dobro. Konj je rekao da hoće. Evo ovako, znači giveaway će da bude izvlačen 12. avgusta. Tačnije na dan mog rođendana. I bit će 3 pobjednika. Svaki pobjednik koji je izvučen, pošto dajem premium. Premium je i to hakovane. I to svaki koji bude izvučen imat će pravo da barem jednom zameni svoj premium ako mu bude promijenjena šifra. Tako da znate. I to je to. Pozovite prijatelje, share objavu i još nešto. Znači izvlači se preko random.org i izvlačenje ima da bude snimano. Tako da i pobjednici će biti provjeravani. Da li su uradili sve korake, pošto može sve da se proveri. YouTube je pre neki dan updateovan i sada može to da se proveri. Tako da, ništa. Vidimo se u sljedećem klipu. Reci čao konju. Reci čao. Reci čao. Reci čao. Evo, rekao je čao. Dobro, evo ja da kažem čao.